Jedva čekam, iskreno da ti kažem, ali ali mnogo prošlo, malo ostalo, ne razmišljam na taj način. Sad ako krenem da razmišljam da li je za 10 dana, 7 dana, 15 dana, uopšte me ne interesuje. Prošlo je mnogo, ostalo je malo, tako da, što kaže Nada Obrić, izdržujem ujo i gore. I šta kažeš, da li bi ikada ponovo ušao ti? No kakvi, nema šanse, dosta je od mene. Dosta je od mene, sa zadovoljstvom ću ih gledati. Ovo je vratilo sve na stari lepi reality, se vratilo, tako da ću vrlo rado gledati. Možda ih i posetim kad. E, a kaži mi, dobro, ukoliko i ne budeš bio učesnik, verovatno ćeš biti deo ekipe spoljne. Ko zna. Posle ovih, verovatno će me zaposliti u gradskom zelenilu. I šta kažeš sad ti onako sa strane, pošto si ti bio i da kažem, spoljni igrač i reality učesnik, kako ti se čini, ekipa mnogi komentarišu da su učesnici nikad gore u sezoni? To svake godine svi govore, ne mislim ja tako, reality kao reality, dešavanja, imalo je dosta životnih priča, dosta ljubavnih priča, dosta svega što se tiče ovako gledano sa strane negde da se izuzmem iz svih tih dešavanja i situacija koje su me jako umorile generalno. Gledano sa strane, ja bih jako volao da gledam ovaj reality negde s polja, ispred TV-a, zato što jedina stvar koja je drugačija na polju u odnosu na ovde, kada gledaš reality i kada učestvuješ, je ta što debile ne možeš da im spustiš bubicu i da ih otkadriraš, razumeš, tu ti vrište nad glavom debili, a ima ih. I to je samo, a na TV-u u većini ih i ne vidiš, tako da vidiš ih ponekad kroz neki kadar, ne obratiš pažnju zbog svojih nekih svakodnevnih obaveza, moraš da odeš ovde, moraš da završiš ovo, moraš da odeš na posao, moraš da se vratiš s posla, znaš, pustiš TV, gledaš na TV-u, u većini gledaš centralna dešavanja i centralne stvari i ljude koji su najupečatljiviji likovi u određenoj sezoni, negde kroz sve te priče, i to je ekstremno zanimljivo i lepo za gledati i lepo za videti. Evo, ima i ljubavnih priča, ima i razvoda i raskida i bivših i sadašnjih. Znaš, pa to sve treba pohvatati, videti. Tematski mi se jako sviđa od početka do sada. Jedina stvar koja, ponavljam, je razlika kad si ovde i kad si napolju, je ta što napolju možeš da biraš šta da gledaš, a ovde debile ne možeš da ih mutiraš. Znaš, zbog toga je i teže ovde nego tipa, eto, i napolju kad rade ljudi. Kad radiš, teže je kad si ovde nego, znaš, ono kad skoče, one gomilu fejk, onih bespotrebnih svađa, da bi se istakli željni da ih vidi neko, pa po svaku cenu, nema veze za kako, nema veze zašto, ajde vidite nas, pa dreče, urlaju, ni zbog čega, ni za šta, nikakva izlaganja, nikakvu poentu im nemaju, ali eto, videli su se na TV-u. Tako da, to jednostavno možeš da biraš da ne gledaš, a ovde ne možeš da biraš da nestaneš, jednostavno nisi mađioničar da se pretvoriš u pticu i da odletiš. Tako da, verujem da se ljudima sviđa sve ovo što su gledali, to jest da su imali šta da gledaju to. To je u stvari i poenta, a nas ko šiša. Hoćete pare, evo vam pare, gospodu, pa trpite debile da vam vrište nad glavom. Trpite za honorar. O mi jebe mater, ko me terao. Niko mene nije terao. E, a šta kažeš za ove ljude koji su se, kako se to ovde popularno kaže, upalili sad za sam kraj? Da li misliš ovi provokatori da imaju neku svoju svrhu i šta oni misle da postignu, da se istaknu sad u poslednjem trenutku? Ma i aksan će se malo izblamirati više nego što jesu i koga voli dupe. Koga prebriga? Ko može ti isprovocira sad? Družimo, što god doći pored mene. Ko može da mi isprovocira kad ja neću? Ne može niko. Tako da ne pričam za sebe, pričam za vas, niko meni ne provocira. Ali ti kaže, ma jak, samo će dodatno se izblamiraju, ništa drugo neće uraditi. Ljudi su već generalno svima nama 10 meseci stekli već neki utisak, stekli mišljenje, glasaće ili neće glasati za nekog, tako da već su izabrali svoje favorite, ljudi stekli su neku sliku o nama i to je to. Jedina sigurna stvar sa kojom ćeš odavde izaći je ta neka slika koju ćeš poneti o sebi, generalna slika ljudi o pojedincima. Ne može to za dan, dva, tri, pet, deset ni da se promeni, ni da se poboljša, ni da se nešto ekstremno pogorša.
Tako da, nema, već je tu svemu kraj, razumeš, džaba, evo sad mogu svi da sede i da ćute, ljudi će se isto ponašati, mogu sad da ustanu svi da vrište, ljudi će istu sliku o njima imati, kao sad, kao na primjer sledeće srede, ako počne od srede tipa izbacivanja, ako je sledeće nedelje, pa oni će isto, ništa se neće promeniti, sad ljudi ih i ne gledaju, sad dosta ljudi planira i letovanje, pakuje stvari, pa gleda ono samo isključivo što im je ekstremno zanimljivo i ostavilo najjači utisak celokupnim boravkom ovih ljudi. Tako da nemaju pojma oni o realityu, da imaju pojma drugačije bi se ponašali, niti o tome kako se napolju sve to vidi kad je izlaz, kako kažu čuveni. Tako da džaba se koprcaju, mogu i da sede i da ćute, mogu i da skaču i da vrište, i da mogu i da vise s plafona, 10 meseci se stiče utisak, tako da i jedina sigurna stvar s kojom ćeš izaći odavde je slika o tebi, a to je sigurno. Novac nije siguran, zato što zavisi kako su se ponašali, koliko su novca izgubili, koliko su zaradili, sve to, a i to što su zaradili kada iznesu, to će sigurno potrošiti, a sliku s kojom će prolaziti ulicama i kroz grad nekako nikad neće moći da potroše, uvek će biti nekako sastavni deo njih, novac, koliko god da ga uzmu, potrošit će ga, ponavljam, ako ga nisu već pogubili, s obzirom da misle da su prebitni, da mogu šta hoće, da mogu kako hoće i sve ostalo, tad im klimaš glavom, a kad izađu, onda će da pljuju malo, malo televiziju, malo reality, a onda će opet da dođu da mole, da glabaju džoku, da bi ponovo ušli, i tako, sve u krug, to tako godinama ide. Neki su loše glabali nakon pljuvanja, pa ne mogu nikad više, a neki ga dobro glabaju i sada, pa ih viđamo. Pa izlaze s nularicom. Da, tako idem da pijem kafu na polasi. Čekaj, jedno pitanje imam dok si još tu. Uopšte neću o temama da pričam. Ne, nisam mislila na teme, mislila sam, konkretno videli smo prošlu sezonu, za sam kraj bilo je diskvalifikacija, ovako sad, što se tebe tiče, misliš li da može se desiti neka diskvalifikacija? Nema ni potrebe. Ja nekako kad iskustvo mi govori o tome da ne treba da se ljudi zadužuju, svako ko je došao ovde treba da bude ovde, nema to potrebe, a svi oni koji su u tom smislu negde rizični, su i već pogubili pare, pa bolje da se drže ovih 10 koliko već dana, da ne ulete u dug, nego da izađu sa tim nulama. Jer vidi, ljudi koji su rizični za tako nešto, zaleću se, unose se, udaraju i ostale neke stvari. Tako da nisu oni sad odjednom se rodili i postali takvi, nego su 10 meseci takvi, tu su negde, tako mi bar deluje. Kao neko ko, nema potrebe niko da ni ide, ni ništa, neka ih ljudi tu. Jednom prilikom sam rekao, onako kad sam pogledao po stolu i kad sam se setio šta su sve ti ljudi negde radili, kada sam vratio film, Bože me sačuvaj, nikad jeftinijih učesnika. I to sam na podeli budžeta kad je Pirat rekao, kao to vam je jeftin, jer nije jeftin reality, nego jeftini učesnici. Ali ponavljam ti, to se mnogo puta napolju, se mnogi ljudi ovde i ne vide, znaće ljudi 10 ljudi odavde i to je to, mislim, ovo ostalo sve, zašto ono kad se zagledaju dobro i kad tvoja komšinica kaže, vidi, ovaj komšija nam bio u onaj reality, u elitu, znaš, i onda ćete prepoznati, tako da, koga boli dupernicu, sliku stvorili, pare pogubili, milina Božja, nikad bolje. Ne mrdaj, Stan, još jedno pitanje, verujem, samo kratko. Nisam popio kafu. Nije, ne brini, kafa ti, taman da ti se ladneš, što bi rekli seljaci. Slušaj ovo, ono što me zanima, verujem i mnogi gledalci i slušalce, to možda nikad nisam ni pitala, a to je, kako stvari stoje kad su voditelji u pitanju, obzirom da si ti bio tamo-amo, koliko oni moraju da prate reality? Da li se nekad osjećaju kao da su učesnici? Obzirom da je Šopićka bila učesnik svoje vremena. Pa bio i Milan, bila i Ivana. A da, Milan. Bio i Milan, bila i Ivana, su bili učesnici, tako da za Darka ima vremena. Mladi je još. Kako bi volao da dođe. Tako da, ba da, prate. Moraju poprilično prate i negde opet imaju oni tu da pitaju, da pitaš, da se konsultuješ, da ovo, da ono. U smislu,
portali, sve ostalo, ali nije isto kad pratiš. Pa se vraćaš? Po svom učešću ove godine, gledam i po onome prošle godine, Bože, sad čujem, nisam veze s mozgom imao. Ali veze s mozgom. Mesa nema nigde. Jako teže, iskreno. Jer si napolju sad, možda mi daš i pitanje, možda mi daš i pitanje, možda mi daš i pitanje, to će da bude top, jer imam informacije, 0.24, mislim, priliv informacija u glavu i ovde sam među ljudima i ne može da mi promakne ništa. Ali kad dolaziš s polja, imaš svoje obaveze, tamo imamo i onda ti poprilično vremena. Pa zato sam ja i rekao, jer ako bolje da učestvujem, da uzmem velike pare nego da sedim kući, da radim za platu i da dolazim ovde da se majmunišem s ovim ludacima. Tako da, moraju, oni misle srede se, dođu ovde, moraš da pratiš, moraš da gledaš, moraš da hvataš detalje, pa si 100 puta čula od njih neki detalj koji nama promakne. Razumeš? Tako da, to su negde stvari... A pritom, koliko čujemo, su aktivni na svojim društvenim mrežama da ih stalno kontaktiraju. Pa, smeš. Bolje, moš misli tog ludila. Džaba kad je reality nešto što je u ovom trenutku svetski trend i nešto što ceo svet je poludeo za reality. To uopšte nije samo kod nas. Evo, meni je sestra izad pričaju, u Italiji su svi poludeli za reality. Eto, Italija kao... kultura, moda, ovo, porazluđeni svi reality. Jel imaju oni neke slične projekte? Kako nemaju? Ma gde nemaju? Ma gde nemaju? Imaju svi slične projekte. Još tamo da odeš i završiš. Pa pogledaj Amerika, pa pogledaj Rusija. Rusija ima 30 reality. Pogledaj Amerika, najpoznatija svetska kurava, ona Kim Kardashian, druže. Pa na svetu žena je jedna od najpoznatijih. Kuravela. Razumeš, cijel svet je poludeo, imaš u Švajcarskoj, imaš u Nemačkoj, imaš u Austriji, svuda imaš, dolazili su ovdje ljudi iz raznih država u Evropi, na primjer su dolazili ovdje kod nas u reality, učesnici tamo, pa evo ti Bugarska, evo ti Aleksa, svuda, i to je neki svetski trend takav kakav jeste, i po svojoj prilici neće ni prestati, jer je narod sve više zaljubljen u te formate, tako da, to ti je, ali to ti je, znaš, kao ono, kao kad gledaju ljudi turske, španske serije, znaš, ono, sve ti je to negde, otprilike znaš šta će se na kraju desiti, ovde nikad ne znaš šta će se na kraju desiti, i ovo ti je kao serijski program od 10 meseci, ovo ti je kao serija. Slobodni ste, dirigente, hvala, pozdrav i orkestar. Sanja, volim te, ljubimo te i vidimo se uskoro. Eto, razloga da se radujemo još više, Sanja, stvarno, volim te ja puno i čestitam još jednom, nek ti je sa srećom, pa ćemo da vidimo tu buckastu kada izađemo odavde. A za sve gledalce i slušalce, upravo da čujemo jednu pesmu Sanje Maletić.